što nam je uvek bila asocijacija na princeze i prinčeve iz bajke, raskoš, otmene toalete i valcer, večeras, po peti put u Nišu, naša je stvarnost. Dobroveče, dame i gospodo. Dobrodošli na peti dobrotvorni svetosavski bal. Naš pravi bal. Naš mali, veliki jubilej. Pod pokroviteljstvom grada Niša, Studentski kulturni centar Niš, na inicijativu gospodina Hadži Ivana Redija i uz blagoslov eparhije Niške, petu godinu zaredom, organizuje svetosavski dobrotvorni bal. Nišlijama se pruža prilika da u jedinstvenoj balskoj atmosferi, negujući time lepu tradiciju kulturnog života grada, pokažu ličnu i društvenu odgovornost kroz spremnost da pomognu drugima i svojoj lokalnoj zajednici. Ove godine grad Niš preuzeo je svoj deo učešća i odgovornosti u održavanju petog dobrotvornog svetosavskog bala. Zato će vam pozdravnu reč pre svih uputiti pomoćnik gradonačelnika, gospodin Dragoslav Pavlović. Dame i gospodo, izuzetno mi je zadovoljstvo što večeras mogu da vas pozdravim u ime gradonačelnika Darka Bulatovića, ali mi je u isto vreme i žao što on sam nije u mogućnosti bio da vas pozdravi večeras. Kada su nam govorili da su ovakve priredbe možda dva veka stare u našem gradu, pogotovo što ovo nije samo bal kako bi se družili i upoznavali. Želim vam jedno prijatno veče, zahvaljujem se svim donatorima i gospodinu Rediju što nas je okupio večeras. Hvala vam puno i veliki pozdrav. Pozivam VD direktorku, gospođu Draganu Petković, da vas pozdravi. Čast mi je i zadovoljstvo da vas pozdravim večeras ispred Studentskog kulturnog centra. Izuzetno mi je drago da vas vidim u ovolikom broju. Večeras smo se okupili u radosti Svetosavlja i omogućili specijalnoj školi Bubanj, njihovim đacima i roditeljima, da na mnogo humaniji i dostojanstveniji način putuju od kuće do škole. Studentski kulturni centar neguje kulturu grada Niša, nastoji da aktivnostima koje sprovodi zahvaljujući mladim studentima koji nas okružuju, održi kulturu, tradiciju naših građana. Kome pomoći i olakšati život, rad i funkcionisanje. Izbor je pao na specijalnu školu sa domom učenika Bubanj u Nišu. Sada molim direktorku, gospođu Snežanu Čarapić, da vas pozdravi. Poštovane dame i gospodo, ovom prilikom hoću da se zahvalim našem gradu, Studentskom kulturnom centru i naravno najviše od srca gospodinu Ivanu Rediju. I naravno svima vama koji ste svojim dobročinstvom, humanošću, ljubavlju postali deo tima naše ustanove i dali doprinos da stvaramo bolje uslove za decu sa smetnjama u razvoju. Dobrodošli u naš tim. Idejni tvorac Svetosavskog bala u Nišu. A kako svake godine kažem, to i ove godine ponavljam. Svetski, a naš. Protomajstor, magistar Hadži Ivan Redi, arhitekt. Ja sam pre 5 godina krenuo sa tim da vratim deo istorije koje je Niš imao. Bili su mnogi skeptični, jer nisu verovali. A znamo iz nekih knjiga da samo vera u nešto, može da vas dovede do cilja. Ja sam verovao da Niš može da bude bolji, da bude lepši i danas i sutra. Ja ću i dalje verovati da je to tako. Kad čovjek razmisli, znate šta ostaje za vama, kojim ste putevima išli i zašto ste išli, onda vam misao da ste učinili dobro, da ste nekom dali, da ste zadobili ljubav time nekoga, vas čini
srećnim čovekom. I ja danas ovde sa vama sam srećan čovek. Hvala vam. Ovaj bal i sve nas blagosiljaće starešina Saborne crkve otac Branko Cincarević. U ime našeg episkopa koji je danas odsutan, otiše na Kosovo ravno, čestitam moj veliki praznik. Želim da svi osetite da smo toliko vredni koliko učinimo da sadašnjost bude duga, a sadašnjost je samo tren, a naša je stvarnost prošlost i budućnost. Učinite da naša dela u sadašnjosti budu velika, jer velika dela rađaju velike ljude. Neka je blagosloven i srećan današnji Svetosavski dan. Živeli na mnoga ljeta. Narodnih igara i pesama ORO, najstariji je ansambl Studentskog kulturnog centra u Nišu. Od kraja 2014. priključujući se i delujući pri Studentskom kulturnom centru u Nišu, plesni klub STEP je time dalje svoj rad i postojanje vezao uz još uspešniji kolektiv. Izvešće nam argentinski tango. Uživajte! Sada ćemo čuti Ariju Toreador iz opere Carmen. A nastupit će Marko Milisavljević bas i Natalija Rašić klavir. Soldat, we let our own.
sur le front le cirque plaid au haut en bas. Cause le fait du courage, c'est le fait de la journée courte. Allons, regarde, allons, allons. Tourne à l'ordre, regarde, tourne à l'ordre, tourne à l'ordre, tourne à l'ordre. Sledi numera Tonkaja Ryabina, ruska narodna pesma. Izvođenje Akademski hor Studentskog kulturnog centra u Nišu. Trio Art of Duende Team večeras će nam se predstaviti kao formacija, a njihova tačka nosi naziv Kineska ruža. Uživajte! Vreme je sada za Pučinija i Ariju Mizete iz opere La Bohème. Brana Bajović sopran uz glavirsku pratnju Natalije Rašić. A ono što ćemo sledeće čuti
je hor Matadora iz opere Traviata u izvođenju akademskog hora Studentskog kulturnog centra Univerziteta u Nišu na čelu sa dirigentom magistrom Zoranom Stanisavljevićem i uz pratnju klavira Nikole Stankovića. Uživajte! Sestara u izvođenju akademskog folklornog ansambla ORO Studentskog kulturnog centra u Nišu. Niške devojke bavi se izvođenjem balkanske tradicionalne muzike, ali će večeras za vas, pored srpske, izvesti i jednu ljubavnu rusku pesmu. Ovo je Srbija u izvođenju akademskog hora Studentskog kulturnog centra Univerziteta u Nišu. Na harmonici Dragan Maksimović. Sada, dame i gospoda, vidjet ćemo Bečki valcer, plesni klubovi, trio Art Niš i step pri Studentskom kulturnom centru Niš. Uživajte!
predviđeno da ovaj bal plesom otvori gradonačelnik Niša, gospodin Darko Bulatović. Večeras će to učiniti njegov pomoćnik, gospodin Dragoslav Pavlović. A vi se pridružite na podijumu za ples i uživajte uz muziku za igru.